Jaj, stari moj, kaj im radim, he, di si sad, Bore Li? Jete, da nemam centralnu stanu, sam bi si drva nacepao. E, sad da vidim ovu malo jaču letvičicu. Čovječe, sad da vidiš. Hazmo, daj, jaj! Jaj, šta je ovo nekakva kletva? Čuvaj se, sinske ruke. Aj. Fua. Kaj je tebi, kaj si poslao linđa? Da, Jura, molim te, ne kužiš ti to. Kak ne kužiš? To je kung fu potes, a ovaj inače se zove skok srebrnog zmaja. Tak ide, he. Tak zmaje viče kad ovi po tamo. Kaj se ti uopće u to kužiš? To je inače jedan moralni i etički kodeks tih kung fu majstora. Kužiš, hoću da ti objasnim. Pazi, kung fu majstori, njihovi pokreti su ti, recimo, kod cvjetovi trešnje u kljunu ovoga kolibrića, recimo. Aha, vidim da si dobil baš jedan lepi udarac u bulju. Hopa! E, pa vidjet ćemo ko će sad dobiti udarac u bulju za čas. Znaš, ma ne bom tebe tuko, nego budem tuko onog harfistu. Harfistu? E. Pa već. Kaj već, pa željezo se kuje kad je vruće. Pa gled, stari, pa bil si jedan jedini put na tom tečaju čega, kak ti zove? Ja. Pa to je meni dovoljno, stari moj, pa ne treba mi više. Pa ću ga tak iz deveta da vidiš. A inače, sad ću ti pokazat, pa vidiš, lovim ove daščice ko čačkalice. Ajde. A zato ti urlaš tak da te... Kaj? A sam ti lepo rekel da zato urlaš tak da te cela zgrada čuje.